Dobroveče. Dobroveče. Vi se ne bavite prozom, ne? Ne. Vaš suprug, u stvari i Sonja, oni su zaduženi za te prelepe ljubavne pesme i ljubavna pisma. Plaćemo, radujemo se i sve. A vi to čitate i vi ste u stvari... Da, i komentarišem, čitam. Vi ste glavni kritičar. Da, glavni kritičar. A sad vas pitam ovde, meni su napisali Slađana Simić, Siniša Stamenković. Vi ste bračni par, je li tako? Pa kako sad, valjda vi treba budete Stamenković? Dobro, možemo da dodamo tu Stamenković. Molim vas da dodamo ovde, znači Slađana Simić, Stamenković. Jer to, ja sad pišem ili je to baš tako? Baš tako. Pa dobro, molim vas. Pozdrav za ovaj divan bračni par, a pazite sad, sa moje desne strane, jedan ozbiljan pesnik, dugo godina se bavi time i koji je imenovan za počasnog docenta na prestižnom univerzitetu Federacijana u Italiji. Jesam dobro sve rekao? Lepo se rekao. Vi čak i donali ste ovde 4 knjige da nam poklonite, Biseri ljubavi, i ja sam video da su to u stvari kao ljubavna pisma. Da, to jesu ljubavna pisma. Nekad su se pisala ljubavna pisma, sad se čvrkaju sa poruke, šalju srcići i rakete i smajlove. Ali molim te, Žile, ajde iskoristi priliku sad, kako ti ono kažeš, mnogo je zgodno od kad postoje ovi, kako ti kažeš, molim. Ovi žuti ljudi, kaže, što se smeju. Žuti ljudi, kaže, mnogo je lakše pisati poruke. Kako otprilike, kako ide tvoje udvaranje, Žiko, sad, molim te, reci to. Pogrešno razume. Ja odmah šaljem raketu. Ja preskačem ove žute, ovi što se smeju i ovo. To ja pošaljem srce, ružu i odmah raketu šaljem. Da se zna. A ovdje vidite, nekad su se pisale ljubavne pesme i zaista fenomenalno. Čak je ova knjiga prevedena na italijanski. Slobodno malo bliže mikrofon. To je štampano pola italijanski, pola naš jezik, srpski. Fenomenalno. Fenomenalno, eto, evo jedan lep primer da i naši umetnici... Jeste se vi viđali ovako uživo ranije? Ne, samo putem kamere, preko Messengera. Ali vam pevala preko kamere? Ne. Ne, ovo je prvi put. Kutičini koja oči slika.